gost redakcije SOS kanala bio je Milan Kalina, proslavljeni rukometaš, osvajač zlatne olimpijske medalje u LA-u 1984. godine, koji već skoro 30 godina živi u Barceloni. Naravno smo prisustvo Milana Kalina iskoristili da ga pitamo za stvari koje se tiču tih interesantnih dešavanja utakmica iz sredine 80. godina, a u ovom delu intervjua imat ćete priliku da čujete šta on misli o jugoslovenskoj školi rukometa, to je da nam kaže stvari koje su vezane za Barcelonu u prošlosti, a i sada, pošto je on čovjek koji je već godinama zaposlen u rukometnom klubu iz Barcelone. Barcelone. Kako tumačite tu definitivnu kreativnost koju ste vi kao jugoslovenski rukometaši imali? Kažem jugoslovenski, pošto to važno za sve nacije. Da. Ja mislim da je to čak jedan osobina naša, da kažemo ljudska. Da, s ovih prostora, definitivno. Da, s ovih prostora. Mi smo narod koji je navikao da improvizuje, na more, natrlo ga muka, shvataš. Dakle, uvijek moraš da improvizuješ. Znači, taj genetski faktor malo se prenosi, rekao bih, i na sport. Dok su, recimo, šta znam, tako, recimo, istočnjaci, na primjer, ajde, kažem, Rusi, konkretno, ili Nemci, to su dosta su naš, ono, kao bih rekao, četvrtasti, znaš, i ovako ima. U šemama, što? U šemama, tako rekao, to se igra ovako i to se šutne ovako iz radođenja. Međutim, kod nas ja pretpostavljam iz tih razloga da su ta improvizacija, kreativnost, koja je, zaista, nema kraja. Jer, recimo, konkretno, za mene veliki je tih inovator, recimo, Jan Verkoso iz Banja Luki. Oni kada je počeo da uvrće, da baca one kokoške i tako da. Znači, on je prvi? On je prvi, ja se sećam sve ako njega vidio, zaista fantastično. Bio je malec, nabijen, ovako, skočim, trebamo 15 dana da padne, odlično krilo, jako onako nabije. Ali kažem što, on je krenuo uprostim, umjesto jako, pa krene te zavrtaljike, jednataš i ta improvizacija. Ja mislim da je taj razlog što smo mi takva nacija, gdje jedna od gledeća. Mi moramo improvizovati da bi preživjeli, shvataš, kako ne bi improvizovali sve na utakmici, da nešto izmišljaš neko frigokoli, da bi rosti. Niste igrali posle toga za reprezentaciju, je li tako? To je bilo poslednje takmičenje. Što? Pa otišao sam za Španiju, onda sam se povredio s kolenom. Dođe, da kako bih rekao, do neki novi klinci. Onda su, šta ja znam, dobro, ajde, Čane samo odigrao to svetsko prvenstvo, pa su posle došli ovi Portner i ovi malo mlađi. Da. I tako da nije bilo potrebe, tada ipak daži Jugoslavije, ipak imala dosta bila jaka, znači imao su izbor igrača, prema tome. Nije se osjećalo toliko velika. I što su potvrdili, uzeli su svjetsko prvenstvo 86. posle olimpijade. Tako je. Barcelona tih godina je praktično počinjala da biva tu jako u evropskim okvirima, je li tako? Da li je to slučajno ili nije, ili baš, ali neizvjesno, ali očigledno da se potrefilo baš sa mojim dolaskom. Počeli su oni da dolaze, recimo, igrači kvalitetni, što je vrlo bitno. Tako da, ne samo na izvestan način, kako bih ti rekao, ne može trener toliko ti pokaže koliko može ti pokaže tvoj suigrač. Jer on stopi, pričaš tog utakmice na treningu, vidiš loptu kako je dobiješ, paš pravo na korak, određena, tačno gde treba, ono što bih rekli, usta, znaš, ne. I oni su stvari na takav način počeli da uče od nas i počeli su dolaze i u druge klubove u Španiji, isto su počeli da ulažu novac, prema tome došli su kvalitetni igrači, čak i iz, pogotovo i novi, iz skandinavskih zemalja i sa naših terena. Pa su ono otvorili malo po malo i Rumuni i Rusi, pa su i oni došli. Ja sam recimo protiv Stinge igrao, on igrao za Valenciju dole. Ja sam protiv njega, Vasile, igrali smo u Rustacima, protiv drugo i sad ovde. Počeli dolaze, pre nas su bili, šta znam, pre nešto sam ima bio je Fejzer, nešto je došao. Dobro, on je pio, ne može toliko da utiče mnogo na ovo. Ali, kako bih ti rekao, koncentracija dobrih igrača je dovela do toga da prvo recimo Barcelona, pa onda Atletico Madrid, pa i ove stale ekipe Valencije i tako dalje, bilo je tu i Gorica Zagreb, Sofija je bila prvak Evrope, i ta Teka je bila prvak Evrope. Da jedan put iz nekada, da kažem, druge kategorije, dođe od tome da budu prvaci Evrope španske tima. Da. A zahvaljujući, kažem ti, tim okolnostima. Mi baš imamo jednu utakmicu u arhivi, to je duel između Barcelone i Metaloplastike, ja mislim je to 87. ili 8. godina, 86-87. kada Metaloplastika više nije bila tolika jaka, ali ipak dobila Barcelona. Jeste vi igrali te mečeve? Jesam, ja sam igrao oba meča, tamo smo dobili čini se 5 razlika, izgubili 7 ili 8, ne znam, tačno ili 9. Mislim da je bilo 9, 30-27, otprilike, tako nešto. Još je bio to, uprosto, kao što si dobro rekao, to je početak na embrion Barcelone, koja je postala bila 5 puta uzastopce kup šampiona, kao nijedan drugi klub. Ali njih je malo prepol, njih još ima to, još ima to zvučalo toliko Metaloplastika, mada čini se da su bili, mislim da Mile nije, da je Mile otišao, Maško, ne znam, Maško isto čini se da nije bio, nije to što je bila, kad je ono bila najjača. I ovdje su se mučnici prepali, ja sam ih vidio po facama, zaista taj isto ambijent je dosta bio napunjen, zorka je bila naš ono... Vrućina, vlaga, sve. Vrućina, vlaga, one klinice čuli, ja ne su mi svoštio, divan ambijent, sportski ambijent. I meni je to bilo normalno, je to lepo odigrao.
ali oni su im odsekli, su im se nogi Španci, prepali se jednostavno. Prepali se, ne vredi, ne možda da iskupiš, znaš, ono, vidim ja po facijama što kažeš, da bi pobeleo, znaš, umjesto bude crven, znači on beo. Tako da su iskoristili taj malo panični razlog na Španaca i to je bilo ta eliminacija. I odatle je počelo malo pomalo, to je kad tako sam SM-e, taj bre se većinom 91. postali prvaci Evrope i onda, šta znam, onda je bilo 5-6 godina za stopce. Da li je Barcelona u rukometu takođe sekcija fudbalskog kluba ili ne? Jeste, jeste. Tamo je, fudbalski klub je sve, da kažem. I odande oni svake godine odvajaju budžet za bilo koji ti profesionalni sport, znači košarku, hokej, ovaj njihov na Rošu, ono što ima i sad ima i fudbal indoor, fudbal sala i rukomet. I sad pravi se nam predračun za sledeći, oni meni treba 100, meni treba 300, meni 120. I to oni dobiju od fudbala, sve je ista kasa. Znate kako, kad se kaže Barcelona, prva pomisao je da tu ima dosta para. Jeste vi dobro finansijski prošli tada, u stvari, ja ne znam koliko su oni tada uopšte odvajali za rukomet. Za, što se tiče, da kažemo, poređenja za rukomet, bilo je, recimo, zaista. I oni, posle smo, recimo, doveli, šta znam, i Portnera, i Vujovića, svi su oni dolazili, naravno, sa određenim finansijskim protivuslovima, koji u to vreme su bili, čini mi se, najbolji u Evropi. Nije, da se razumemo, nije kao što je sad zaista bilo. E, ali baš me zanima, bilo... sećate koliko je to bilo? Čisto napravo neku pravo. Sećam se, kako ne, sećam se. Evo sad ću ti kažem tačno, $32.000 sam tada dobio za godinu dana. Za godinu dana? Da. I to je bilo odlično? Bilo odlično, da, to je bilo baš ono kao najbolji plaćeni, bio sam najbolji plaćeni stranac u Španiji, baš mislim. Ali već to je se to, znaš, ono sa godinama promenilo ubrzo, vidite, onda su počeli, recimo, taj Sivila Real koji je ti veštački klubovi. Kažem, veštački jer postoji i nestanu posle 5 godina. Znači, to nije prava stvar. Nemaš, znači, tradiciju kao Barcelona koju imaš, znači, i kadete, i juniore, svataš, i tako dalje, i tako dalje. Imaš jedan kontinuitet rada, neko si, svetsko si ime. Postojiš, postojali su 100 godina, šta znam, i postojaće, daj Bože, još to. Dakle, i dalje ste u Barceloni, naravno. Jesu, da. Šta ste sve radili od trenutka kad ste prestali da igrate? Ste imali jednu istu funkciju ili ste... Godina sam bio delegat ekipe, znači sedao sam na klupi. Predstavni klub, ono što se kaže. Da, to je na utakmici predstavni klub, nešto što mora da bude oficijalno, da kaže, recimo, naravno, neko mora da bude. I poslije sam nastavio praktično do dana današnjeg i osam tamo klubu, to je kao odnosi sa javnošću, recimo. A vi ste neki PR menadžer, kako bi to bi se sad tako reklo kod nas, ne znam. Pa, ne znam kako se pravo ti kažem kod nas, kaže, recimo, evo konkretno da bi prilike shvatili o čemu se radi. Kad dođu, recimo, imamo međunarodne utakmice, onda dođu sudije, ono, dva sudije su, recimo, iz Finske, lupam, nije bitno, delegat je iz Rumunije, a sad postoji ta nekakve i delegati iz marketinga. Koji vode kontrolu, da li su se postavile sve stikeri, kako da li su sve reklame, da li sve to ređe. A taj opet pa recimo Islanđanin. Znači, neko treba da ih skupi tamo na aerodrom, da ih odvede u hotel, da ih okupi, da bi se napravio taj tehnički sastanak pre utakmice, da se vidi hala, oni vrše te revizije, da bi dali sve u redu, da ne dođe utakmica, pa recimo nemam gola, ajde lupo, nije da nema gola, ali nešto nije u redu. Znači, sve to dan ranije se vrši te, da kažemo, kontrole gde skupiš iz različitih nacija i ja sam tu i predstavljam, da kažemo, Barceloni koji sam sa njima. Znači, vodim ih u halu, ako pitan sudije ili delegata šta ti treba, da li je ovo, da li je ono, recimo, da su zastava krčene, kako treba, da li osvetljenje i tako dalje, i tako dalje. Da, vi niste PR u smislu koji je kod nas, nego vi niste, recimo, tehnički predstavnik. Ja ne znam kako bi ga nazvao protiv. Što li vi ste organizator, da skada? Pa, na izvestan način. Morate organizujete sve da funkcioniše kako treba. Ispred kluba, ispred Barcelone, što bi rekli, ispred kluba sam u očima Evropske federacije, bilo šta da njima treba i se obraćaju meni. Ali bilo koje problem nemaju. Da li su zaborali patike ili šta znam, treba im, ne znam šta im, flaša vode. Sad, normalno, ja prebacim odmah na drugom, zavisi od šta me pitaju, šta im treba, normalno, javno. Znači, ja znam ko šta u klubu radi, tako da ne lutaju tamo, recimo, naš pohali, je, meni fali ovo, ili boli me glava. Čak i toga je bilo. Bilo je, recimo, dolazio u sudi, pa ga boli glava, izbilo prosto, isto, nije donao neke spirit. Koga treba? Milane, daj, molite, daj mi neki spirit. Normalno, tako, recimo, to je ta... I vrlo, vrlo interesantno, što... Evo, to je zanimljivo, mislim, mi se zadovoljni. Pa, jeste, jesam, zato što većina tih, ovaj, sudija i delegata, bodo su, recimo, nekak, bivši, recimo, sportisti. Evo, na primjer, bio mi je Vasile Stinga kao delegat. On je isto završio svoju karijeru, bio je, kažem, kao delegat predstavnika Evropske federacije. Da. I baš mi je bilo drago s njim da posedemo, da popričamo, da se setimo našo, ono je to išlo. Tako da je, zaista interesantan, interesantan. Interesantan je iz druge tačke gledišta. Osim da ja s njima provedem dosta vremena pre utakmice i posle utakmice.
Ja kažem, sam možda privilegovan u smislu da moj sport, kažem, moj sport, mislim, normalno rukom, da sam ga doživio i proživljavao iznutra, da kažem, kao igrač. A sad ovo zadnjih godina sam s polja, u kom smislu? Ja vidim kako se rezonuju sudije, kako je to logika, shvataš, vrlo teško svirati rukomet. Rukomet je vrlo, vrlo nezgodan za sviranje, nije lako. Jer su tu puno kontakta imati, moraš uopće. Pa cijela utakmica pod faulom, znači pod faulom. Pitanje je mora znači da svira i kad. Da li jeste, da li nije, da li je faul napad, vrlo je, vrlo je, vrlo naporno, nije uopšte lako. To. A to nije ni dobro, onda sudije može da utiče malo više nego što pa treba. Pa može, činjenica. Ne kao vaterpolo daleko od toga. U vaterpolo radi što će, nikad nisam razumio pravo ti kažem. Ali, ali može, činjenica može, mada ipak ne toliko, ali dobro, vrlo je naporno. I sad, što je interesantno, vidio sam iz njihove tačke gledišta utakmica, kako se vodi. Ja sam, recimo, da kažemo, među navodnicama problema sa Barsom, sam bivšim trenerom, jer sam u ovom trenutku, on je, znaš ono klasika, trener kad god izgubi utakmicu, uvijek su mu krive sudije. Čovjek je rekao, nije baš tako. I onda te situacije, ja sam upravo to rekao. E, pa mislim da, šta, da nisi u pravu, jer on skoči, pa jesi na našoj strani ili na njihovoj, znaš koga braniš ti? Ne branim nikoga, ne znam, pokušavam da budem koliko je moguće realan, znaš, iako. Tako da, kažem ti, sad taj sport doživljam iz druge tačke gledišta. Kao recimo sam možda neki bivši sudija, jer sam sa velikim sudijama razgovarali, diskutovali da li jeste, da li nije, zašto, u kom trenutku. Tako da mi je baš prijatno taj posao, mogu ti reći. Jer većina tih, obično imao taj prestup sudijama, znaš, niko ih ne voli, što je logično, normalno izvestan način, znaš, ali vidio su u stvari, znaš, ono, normalni ljudi, ko svi mi, jednostavno se bavi time što vole ili... Kako gledate na trenutak, rekao bih, vrlo kontradiktornog srpskog rukometa kad je reprezentacija u pitanju? Klubovi su, nažalost, kao i cela zemlja, otišli u auti, jel' tako? Oni nemaju više tu snagu u Evrokupovima, ali kad je reprezentacija u pitanju, tu imamo neverovatne padove i uspone. Ne znam, pravo ti kažem, ne objašnji me. Ne znam da što, ajde, imamo, opet mislim, imamo kratku klupu. Imamo dobrih, recimo, igrača, ali to je samo naš prva postava. Mislim da je klupa malo kratka i sad ti usponi padovi su tako zaista ne mogu razumjeti, jer se u zadnjem smo izgubili te čeka toliko razlike, tamo dobili smo i pet, ako se ne varam ovde. Ma više, devet. Da, devet smo i da. Osam ovde. Ovde da, tamo je bilo 10, recimo, u minusu. Kako možeš da izgubiš tamo, vratno je to ta razlika. Za nedelju dana daš i 18 golova. Između jedne i druge. Kako, mislim, ne mogu da objasnim. A da li mislite da mi imamo igrača da nemamo tim? To se često dešava u kolektivnim sportovima. Bate super po imenima onog igrača, ali kao moguće. Tim ne funkcioniš. Možda, moguće. Možda vidiš, ipak je ta, šta znate, viš, Ilić igra tamo, Vujin igra u Nemačkoj, u Mađarskoj. Možda tu fali, znaš, ta ista nekakva, recimo, možda su malo više zajedno. Možda malo vremena ima samo za pripreme, za utakmice. Mislim da je ovaj Matić dobar trener. On je podnašao i dobar bio igrač i mislim da je on sasvim korektan trener. Znači, e sad, zašto takav pad, mislim, nije mi jasno, nije mi jasno. Moguće možda je to, recimo, razlog, što imaš dobar igrač, ali nemaš dobar tim. Možda treba malo više da su zajedno, možda. A da li mislite da bi trebalo možda jednom naći selektora i dati mu više vremena? Znači, njima ljudima nije lako, da se razumemo. Znači, dati im 4 godine, reći nema veze šta uradiš, znači, za te 4 godine probao da se napravi... I vrlo verovatno je to isto možda jedan razlog, što ipak ne možeš da dođe neko na prisa, imaš magičnu palicu i napad, bum, baš. Ipak možda, recimo, treba vremena, ima recimo, kao malih mladih igrača kojima treba njima malo dati šansu, da oni sazriju malo po malo, ali uvijek da bude sa istim trenerom. Verovatno da i to isto je jedan faktor, što nemamo jačih rezultata. Evo te se, nećemo ići na svjetsko prvenstvo. I koliko često dolazite u Beograd? Što više mogu, ali otprilike jedan put godišnji minimum. Da vidim drugare, stare. Da, koji ste priliku da se vidite sa... Pa da, ja se javimo tamo, baš preko mog drugara, znaš ga, prepostavno ga znaš, biće golman isto. Stanić. Stanke je radio na SOS kanalu, mi smo super, sarađujemo i dalje. Preko njega sam mu rekao da dolazim, da organizujem ovde, da pozovete drugare, tako smo se videli i baš mi prije. Mogu, ponekad sam dolazio i 2-3 puta godišnje, ali sad ima direktan let iz Barcelona, tako da je mnogo lakše biti. A ipak ima direktan let? Otvorili su Španci ponovno. Bio je, imali su jedna kompanija Spanair se zvala, pa su onda i nestali, pošto u Španiji su u velikoj krizi, ali ova druga španska kompanija je otvorila opet. Da li samo preko leta, ali dobro, ako preko leta nije bitno. Znači to je, koliko je, jedan put nedeljno ili kako? Ne, 3 puta nedeljno mogao. Iz Barcelona, ima i povratak iz Barcelona. Povratak iz Barcelona, sreda i petak, da. Zato što znamo da godinama nije postojalo uopšte let za... Nije. Ja ti je svojevremeno davno ne vozio do Ljoreta, ali dobro, to je pored Barcelona, nije bilo. Da. Ali nije bilo, dugo nije bilo. Tako da tu još sad imam priliku za 2,5 sata, tu sam, kući. Znači, imate s nekim s kim ste baš onako u kontaktu od bivših igrača ili... Pa imam svako, kada viš kažem, sa Stanketom se čujem vrlo često. Da, sem njega, mislim sam i ostalo. Zahvaljujući ovaj kompjuteru.
Od ostalih igrača sa, recimo, Kosovcem, on je sad u Kataru, ali sam mu baš u, vrlo, vrlo se često čujemo, on je bio dugo u Švedskoj, pa je bio na, trenirao u Španiji, sad je u Kataru kao pomoćnik ovoga Valera Rivere, što je bio naš trener u Barceloni. Njegov je pomoćnik. Od tih igrača, da kažem, iz moje generacije, u principu vidimo se, odemo sad na ovaj Final Four, što je isto izvanredno mesto, jer tamo se okupimo svi ovi bivši igrači. I ne možeš da veruješ, iz svih krajeva naše bivše Juge. Tako da tamo se vidimo, u stvari, i provodimo po ceo dan, sediš, pričaš. Neverovatno kako ovaj, nikad se ne iscrpe teme. I ako odnaš nešto, kažeš, došli, šta radiš, šta pričaš sa rukometašima, o rukomet. Ajde, ja bih da pričam nešto u drugom. Daj, pusti, znaš ti, evo, i vratimo se u rukomet. Ja zaista nije dosadno, jer uvijek imaš, kako bih ja rekao, da isto se, što se, sindrom, da si umatorio, znači im počeš da pričaš onu prošlosti. Da. A, da. Ali, ali ja me za vrlo prijatelj. A bolje toga nego pričaš o politici, mislim, u svakom slučaju. Pa, sigurno, jer, znaš, pošto se zaista skupimo iz svih krajeva, ali čini mi se da nijedan nije i doktriran. Svi da su svi normalni. To normalni, da. Niko nije, znaš, ono, verovatno koji nije taj ni ne dođe, tako da nije problem. Ja sam, recimo, moj dobar druge Zdravko Zovko, što je bio trener. I tamo sam s njim ceo dan i vidimo se, recimo, naš, ali kako politika, to samo, bilo ko normalno kaže, vi šta su napravili od države. Hvala vam puno. Gost u redakciji SOS kanala bio je Milan Kalina. Sve vam puno sreće u daljem radu. Hvala vama.